تذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري فعاش القلب إخلاصا وصرت تحومك الطير تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعك دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري فعاش القلب إخلاصا وصرت تحومك الطير تحلق في ثقافات. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da dadne beričeta u ovom našem govoru kojeg ćemo večeras posvetiti jednom alimu koji je živ danas. Molim Allaha da ovo bude jedan dio da se njemu odužimo, da ga spomenemo u dovi, da spomenemo hajer nego i da bude postrijek nama svima u učenju Allahove knjige gledajući se na insana koji je danas među nama. Kad često čitamo o ashabima, o prvim generacijama muslimana, o njihovom zalaganju, učenju Kur'ana, učenju hadisa, rada za Allahu vjeru, ponekad možda dođe nam šeitan i kaže to je tad bilo, sad se vremena promijenilo, sad je život postao brži, sad ima više i možda je i sam život zahtjevniji danas nego prije, treba više i za rad, treba i ovo, treba i ono. Govorimo danas i večeras posvećujem čitav ovaj ders jednom insanu koji se zove šejh Abdutawab Ali Raudan hafizahullahu ta'ala, koji je rođen 1954. godine u Siriji, Sirijac, koji priča o svom djetinjstvu, o svome životu u knjizi doktora Saada Krejbanija, koji je napisao knjigu o događajima, kaže, nazvao je knjigu Događaji i priče koje su zadivile moje učenike. I sam je u svojoj knjizi rekao da je ovo jedna od najzanimljivijih događaja i priča koje je ikada čuo u svome životu. Ovaj šejh Abdutawab je završio samo 3 razreda osnovne škole. U svom djetinjstvu kaže, svašta sam radio. Niti moji roditelji, niti moji djedovi, niti moja rodbina, niti je ko znao da piše i da čita. Sve nepismeno. Kaže, čuvao sam ovce 10 godina. Radio sam razne poslove. Kopao, bio radio na zemlju, radio na njivama. Sve dok nije došao do 25. godine svoga života. U 25. godini svoga života odlazi da radi u Kuvajt. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Laqad kana fi qasasihim 'ibratun li ulil albab." U događajima njihovim je ibret i pouka za one koji razuma imaju. Otišao sam, kaže, u Kuvajt da radim sa svojom porodicom, svojim, imao je 2 žene i 9 sinova i 7 kćeri. Zamislite koliko treba u Kuvajtu para, novaca, koliko treba da radiš da bi nahranio tu djecu i tu porodicu. Kaže, radio sam razne poslove, građevina, ovo, klasika, nema čovjek, nema znanja, nemam, kaže, osnovnog obrazovanja, nisam imao. Radio sam već tako nekoliko godina, kasnije sam počeo da obrađujem drvo.
kućne ukrase i tako, radio prozore i uglavnom malo je povećao svoj onaj mjesečni doprinos za kuću. Kaže, jednog dana mi dođe moj prijatelj, Sirijac, i kaže mi, šta misliš da odemo do jednog centra za učenje Kur'ana, škole Kur'ana, tu, kaže, podučavaju učenju Kur'ana, kako čitajući, tako i na pamet. Kaže, kad mi je to rekao, u tom trenutku moj hal je bio, kaže, daleko od Allahove vjere. Uopšte nije bio uvjeren. Samo se zvao imenom kao musliman. Kaže on, nemam, kaže, ja vremena, gdje ću radim, ono. Kaže, onda me on uzeo na fazon, tako je rekao. Kaže, rekao mi je, ja ću ti, neću ti naplatiti, kaže, gorivo, ništa, samo idi sa mnom s autom, kaže, doću po tebe svaki dan posle radnog vremena i odemo, kaže, u taj, da malo učimo Kur'an, da znamo u Kur'an učiti, tako ništa. Otprilike, stanje jednog klasičnog Bošnjaka koji ne zna ništa o vjeri, ne zna učiti Kur'anu, Allah zna, klanja ali ne klanja, dođe na džum. Klasično stanje. Ovako počinje njegova priča i njegov život. Kaže, otišao sam u taj centar i sreo sam šejha, rahimahullahu ta'ala, Abduselama Hubusa. To je egipatski šejh, alim u kirajetima, rijedak čovjek u svom vremenu. Između njega i poslanika, sallallahu alaihi wasallam, je bilo 23 čovjeka u senetu, na 10 kirajeta. To je veoma jak senet. Umro je, rahimahullahu ta'ala, prije par godina od bolesti raka. I kaže, počeo sam da učim kod njega harfove, kako se izgovara koji harf u Kur'anu. Nakon određenog vremena, zamolio sam šejha, već počeo već malo da poznaje koji je harf, ovaj, kako se izgovara ona. Kaže, rekao sam šejhu, šta misli šejh da počnemo hatmu, da učimo, gledajući. Kaže šejh, hajde, može, inšallah. 3,5 godine je učio 21 džuz. 21 džuz, gledajući, 3,5 godine. Hatma jedna. Nije na pamet, nije postao hafiz. Gledajući, kaže, došao sam do sure Lukman. Ostalo mi je 9 džuzeva. Ovo vam sve skraćujem da bi otprilike uzeli ovo mi sanu što ću večeras pričati. Je samo jedan mali dio njegovog života. Čuo sam se sa šejhom prije 2-3 dana i pošto šejh je sad ovaj o kome pričam, boluje od bolesti, od raka, pa je zamolio braću da dove za njega. Ima sa 60 godina, čitao svoj život, je posvetio radu za Allahovu knjigu, sluga Allahove knjige. Reću vam kasnije, nastavit ćemo inšallah, šta mu se kasnije desilo. 1992. počeo je s tom hatmom. 3,5 godine je trajalo dok nije došao do 21. džuza do sure Lukman. Kaže, dolazim jednog dana kod šejha, šejh se smrku, kaže, ljut. A inače, kaže, šejh Abduselam, rahimahullahu ta'ala, je bio poznat po tome da kad te jednom vidi, tako se obhodio prema ljudima, kao da te zna, kaže, godinama. Uvijek nasmijan, pa džesi, šta ima, hajde bujrum. Kaže, ja mu kažem, šejh, šta imaš, onaj, hajra kovo da nije kod naljutio, da nije šta. Kaže, sanjao sam, kaže, ružan san, sinoć. Hajra kovoda, šta sanju? Kaže, vidio sam usnu šeitana. Kaže, ti vidi usnu šeitana, kaže ja. Kako izgledao, kaže, bio je isti ti, kaže. Tvoj lik, kaže. Sa šejh ljutnao ovoga Abdutevaba, koji u to vrijeme tek došao do, gledajući, do sure Lukman. Na mene, kaže, liči, kaže, tvoja faca. Kaže, rekao mi je, mi šeitani ćemo se truditi svim svojim silama da ovaj tvoj učenik, Abduteoab, nikada ne nauči ništa iz Kur'ana na pamet. I kaže onda mu šejhova Abduselam, kaže, slušaj, kunem se Allahom, nećeš kod mene više ništa proučiti ako ne budeš naučio 5 džuzeva Kur'ana na pamet.
ne interesuješ me. Sad ovo mi je teško palo, tamo počeo. A šejh mu je obećao da nakon hatme, kad bude gledajući pročitao hatmu, će mu dati džazu za Kur'an, gledajući. Znači dobiti diplomu, sene do poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže mu šejh, ja radim, imam 16 djece. Ima braćo, on je još od kako je otišao u Kuvajt, imao je šećer, boli šećera. Često je padao u nesvijest. Znači malo, malo desi se padne u nesvijest od povećanog šećera. Kaže šejh, ne interesuje me. Ako hoćeš, hoćeš, ako nećeš, hajde kući. Kaže, ja pošao kući, čitav dunjal, kaže, meni se strvalio na leđa. Šta da radi? Tamo zavolio Kur'an, još me šejh, kaže, vidi u obliku šeitana, na ulogu vilna, kaže. Kaže, ja pođem kući i pravo tamo u ono, u socijalnu za boravke. Poništim sve boravke i svoje djece i žene i žena za Kuvajt. Dođem kući, pakujte se. Čućemo se kaj pakovat. Skoro došli, bili u Siriji, vratili se, djeca pošla u školu. Pakuj se, idemo za Siriju. Šta će žene? Gazda kući. Počeli se pakovat. 16 djece, dvije žene. Kofere pod ruke za Siriju. Kad je došao u Siriju, tamo u svoje selo, kaže, nikad više Kuvajta nećete biti očima. Pa kaže, što ova jedna žena, veli, što bolan, kaže, tamo mi djeca počela učiti, kaže, to je budućnost naše djece, šta ćemo sad u Siriju, u ovom selu, ovdje niti se mogu djeca školati, kaže, ne interesuje me. Evo vam ovdje, imate sad, moja i vaša rodbina je tu, ovdje se sigurne, ima ko da onaj, o vama brine, Allah subhanahu wa ta'ala je taj koji će slati vam opskrbu. Ja, kaže, odo sad, Allah zna kad će se vratiti. Aleikum salam. Šejh se vraća u Kuvajt sam. Da nastavi da uči kod šejha Abdeselama. Kaže, došao sam u Kuvajt i prestao sad raditi onaj posao, ne mora više sad brin toliko, tamo je i manje i jeftinija i Sirija. Kaže, zaposli se na mezarju da klanja ljudima dženaze. Malo nešto dobio para, kogod dođe, mejit, postave ga, on, jer on već znao teđvid, nekoliko sura iz Kur'ana, kaže, hajde klanja nam dženaze. Kaže, kad god završim moj posao, što me sleduje, odmah uzmem mushaf moj džepni, negdje se odvojim od ljudi, od onih radnika i počnem učiti Kur'an. Kaže, znao sam ponavljat ajet po 20 puta, ne mogu ništa zapamti. Nijedan harf. Pogledajte, braćo, koliko je taj insan, koliko on morao leda probit, samo da jedan harf zapamti iz Kur'ana. Či sad ne govorimo o ashabu, o tabijinu, o insanu koji je prije 500 godina preselio. Govorimo o čovjeku koji je živ među nama, susreće se i susretao se sa istim problemima, svakodnevnicom našeg života, naše stvarnosti i pogledajmo kako će kasnije, inšallahu ta'ala, šta će taj insan da postigne u svom životu. Kaže, onda sam pitao Muteveliju mesečida džamije, koja je bila blizu tu, da mi dadne ključ, kaže, da te ja ne budio ponekad hoću da učim Kur'an, ovo ono, da non stop ne budim, kaže, onaj, kad spavaš, daj mi, kaže, onaj, ključ, pa da ja mogu ući u džamiju kad hoću da učim Kur'an. Kaže, da dnim je ono. A zakupi sebi neku sobicu, kućicu malu, blizu tu mezarja, da može na posao brzo ići, onda da se brzo vrati kući, da može učiti Kur'an. Kad god bi neki prijatelj došao, promijenio je broj telefona, prekinuo veze sa svima, prijatelje, sjela, sve je promijenio. Sve prijašnje prijatelje koji imao jarane, ajmo na kahvamo, sve je zaboravio. Kaže, kad bi neko kucao na vrata, pogledam kroz prozor, kroz toru. Ako, kaže, bude onaj brat koji me vozi do škole Kur'ana, otvorim mu, kaže, idem sa njim do šeha Abdeselama. Ako nije on, kaže,
pustim ga da kuca sve dok mu ne dosadi. I kaže, počeo sam da učim Kur'an. Ne ide. Šta ću sad? Kaže, sjetim se metode da stavim jedan Kur'an na jedan čošak džamije, na stalak, a drugi Kur'an na drugi čošak. I otvorim jednu stranicu, i tamo i vamo. I kaže, odem, hodam do jednog mushafa i učim ajet, učim do ga otprilike ne zapamtim. I onda pokušam da ga na pamet učim do drugog kraja džamije, do drugog onaj mushafa. I onda tamo pogledam jesam kako treba naučio. I sve tako. I tako je hodajući naučio čitav džuz. Kad sam naučio čitav džuz, onda sam otišao šehu Abdeselamu i rekao, Esselamu alaikum šeh, naučio sam prvi džuz Kur'ana. I proučio pred njim, kad sam, kaže, proučio, on je klimno glavom, kaže, ovo je, kaže, dobro. E, idi sad, kaže, nastavi. Još 4 džuza. Da bi počeo kod šeha ponovo da uči. Ovo je uslov bio. I kaže, onda sam neprekidno učio. Kad se umorim od hodanja, onda, kaže, stavim jedan mushaf desno, a jedan lijevo. Pa se okrenim ovamo, učim iz ovog, pa mi dosadi ovaj položaj, pa se okrenim na drugu stranu, pa učim. Onda kad mi se, kaže, zadrijema, legnem ovako i počnem spavat. Na kraju mi ni to nije išlo, kaže, pa onda lijevo, desno, i jedan mushaf sam imao uza se, kad legnem, da ne mogu više, onda ležeći ovako učim. Za manje od mjesec dana nauči 4 džuza još. Odim kod šeha, presuša me još 4 džuza, e kaže, mašallah, ovo je sad super. I kaže, sad, evo ti ključ od moje kući, šeha Abdeselam ovaj, što mu je zadovo ovaj. Kaže, uđeš u moju kuću kad god hoćeš. Moja žena, kaže, u Egiptu, nema nikoga, ja sam tu. Kad god poželiš ući, ujutru, na večer, kaže, popodne, evo ti ključ, kaže, šejh, nemoj, šta će mi ključ tvoj? Evo ti, kaže, ključ, kad god hoćeš da učiš kod mene bujru. Za 4 mjeseca nauči Kur'an na pamet. Čitav. Jarani, nula bodova. Telefoni, igrice, aplikacije, touch, nula bodova. Hajmo na kafu, zijarati, nula bodova. Šta mu je u životu bilo? Kur'an. Ujutru, Kur'an. Posle podne, Kur'an. Posle jacije, Kur'an. Pola noći, Kur'an. Šejh Abdeselam, kad mu je napisao idžazu za Hafs, sened do poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, nije mu odmah dao, nego odaje svojim učenicima. A prije toga, kaže, kad ja sedim u halci, ne mogu da naučim ništa, kaže. Ja učim iz Kur'ana. Svi ovi učenici pored mene, kad svi uče sve za hifz, zatvoreno mu sahafa uče, to teđvid, maša. Kaže, ja ništa. Kaže šejh onu idžazu ispod ruke svojim onim učenicima tamo. Kaže, znate li čija je ovo idžaza? Ne znam. Kaže, onog Abdeltevaba. Kaže, sve jednog je grom pogodio u glavu. Kaže, šta? Onoga što nije mogu ništa nauči. Onoga što nije mogu ništa nauči. Kaže, za kratko vrijeme je 50 ljudi naučilo Kur'an na pamet pred tim šejhom. Kad su vidjeli da on može, svi zapeli, kaže, bio sam dobar primjer svima, kaže, da nauče Kur'an na pamet. Nakon kraćeg vremena, dođe mi šejh, kaže, dođe vam. Hoću sad, kaže, da napravim seminar za Kur'an, za 7 kirajeta. Imam 9 ljudi, kaže, zamislio sam 10 ljudi na tom seminaru, imam 9 ljudi, kaže, prijavljeni, falim jedan. Kaže, mislio sam tebe izabrat. Kaže, gdje ću ja za kura hafi, za jedva ovo naučio, kaže. Ne, kaže, ti trebaš da učiš. Kaže, dobro. Počnemo mi one stihove, kaže, šta ti bije, ništa ne razumijem. Kineski jezik. Imam šta ti bije, napisao preko 1100 nešto stihova iz 7 kirajeta mutawatira iz Kur'ana Kerima. Ko nauči te stihove i nauči Kur'an na 7 kirajeta, dobiva epitet, dobiva ime Kur'an Hafiz. I ovaj imam Šatibi je jedan od najpoznatijih alima Endelusa u svom vremenu, napisao je prelijepe stihove iz 7 kirajeta. Kaže, godinu i po
sam učio pre šejhom ove stihove za godinu i po. Nisam razumio niti jedne riječi. Svi, kaže, ostali učenici, onih devet, javljaju se, dižu ruku. E, šejh, šta ovo znači sa strane? Kaže, iz početka je šejh saburo sa mnom. Kasnije, kaže, došlo i njemu prelilo, kaže, čaša. Počeo se, kaže, zezat sa mnom. Počeo me ponižavati. Kaže, ej, kaže, neš ti, kaže, pojma. Kad je godinu i pol sjediš ovdje preda mnom, nisi još razumio ni jedne riječi. Pogledaj, kaže, ove ljude. Kaže, jednom, dva put, kad mi je treći put to rekao, kaže, nisam više mogao da saburam, kaže, počeo sam da plačem ko malo dijete. A u svojoj ruci je držao knjigu, El Wafi, šerh na ovih sedam kirajeta od Alima, Abdul Fetaha Qadija. Poznata knjiga za šerh deset kirajeta. Šta ti bi idr? Kaže, uzeo sam knjigu i bacio ovako otpod. Kaže, a plače. Kaže, tako mi je Allaha šejh. Vidjet ćeš da ću ja ovo naučit i da ću ja bit onaj koji će najviše znanje koje ti sad, kojim ti sad poučavaš, da ću ga najviše širit na svijetu. Niko neće biti poput meni. Kaže, onda sam napustio međulis cijelo i otišao kući. Kaže, plakao sam sve do kuće. Legao sam da spavam, kaže, a dunjaluk je bio crn za mene. Kaže, legao sam ovako na leđa, a suze mi, kaže, idu niz obraze i slijevaju se u bradu, vrele suze. Jedva sam zaspao. Kaže, kad sam zaspao, vidim kuću od šeha Abuselama. I uđem u kuću kad tamo čovjek slijep. Nosi odjeću šejh Abduselam je nosio onu egipatsku od uleme Azhara, Ahmedija i onu džube. Tako se šejh Abduselam nosio. Kaže, vidim čovjeka u njegovoj odjeći, na njegovoj seđadi sjedi. Kaže, ja ga pitam, ko si ti? Otkud tebi, kaže, otkud ti da uđeš u šejhovu kuću, jel ti? On rekao, jedini ja, kaže, ja imam, kaže, ključ od šejhove kuće. Otkud tebi u kući? Kaže, zar ne znaš ko sam ja? Kaže, ne znam. Ja sam imam Šatibi. Pisac onih stihova. Kaže, ti si imam Šatibi? Kaže, da. I kaže, reci šejhu Abduselamu da je on na mom mezhebu. Da je on moga pravca. Kaže, ovaj šejh Abdutelab, kaže, imam Šatibi. Kaže, imame, kaže, one tvoje stihove što si ti napisao, ja ništa ne razumijem. Moli Allaha subhanahu wa ta'ala da mi olakša da naučim one stihove da ih razumijem. Kaže, onda je se šejh okrenuo, digao ruke i nešto je govorio, nisam ga, kaže, razumio, ali kaže, mislim da je dovio za mene. I onda sam se probudio prije sabaha, kaže, bio sam radostan ko nikad od tad u životu. Jedva sam čekao da dođe sabah, da klanjam i da odem šejhu Abduselam da ga obavijestim šta sam sanio. Kaže, kad sam klanjao sabah, otvorio sam Šatibiju. Kako koji stih pročitam, razumijem šta znači taj stih. Na brzinu sam naučio 20 stihova. Do tad nije mogo ništa, razumite, godinu i pol. Sa značenjem, sa svime, i otišao sam šejhu Abduselam. Kaže, kucam mu ja na vrata, lupam, kaže, jako. Kaže, šejhu Abduselam otvori, kaže, ovako gleda, šta ti je, kaže, otkud ti ovako rano i što tako lupaš? Kaže, večeras sam sanjao i mama Šatibija, rekao je da si ti na njegovom mezhebu, kaže, bio je tvoje odjeći na tvojoj seđadi i kaže, dovio je za mene šejh, kaže, sve razumijem Šatibije. Kaže, nemoj pričat. Kaže, jest Allah. Sjedi. Kaže, proučio sam pred njim 20 stihova na pamet sa svim, kaže, objašnjenjima. Kaže, bio je veoma radostan. Nakon toga, kaže, sam ubrzo počeo da učim stihove i završio sam, kaže, 10 kirajeta. I kaže, hvala Allahu uzvišenom, jedini ja pod nebeskim svodom imam idžazu za 10 kirajeta u šejha Abduselama, niko drugi nije uzeo sem njega. I onda sam, kaže, otišao u Siriju. Otišao sam u Siriju sa jednom željom, sa jednim ciljem. Da sad ovo znanje što sam naučio prenesem na moj narod. Kad sam otišao u Siriju,
kaže, zatekao sam tamo narod koji ne zna da uči Kur'an. A on je bio iz mjesta Deir az-Zor, blizu Iraka. Kaže, samo jedan hafiz je bio u čitavim općinama okolo. Haseke i Deir az-Zor i ostale općine što su bile okolo, samo jedan hafiz Kur'ana. I nije uspio za 20 godina kako je završio hifz, nije uspio nikoga naučiti Kur'an i Kerim. Kaže, onda sam ja sjeo i razmišljao kako da ljudima kažem da sam ja sad kura hafiz i da trebaju doći kod mene da uče. Kaže, da odem sad da stanem pred ljude, kažem, ljudi, ja sam kura hafiz, ne ide. Biću onda se hvalim. Kaže, jednom me zaboli zub. I odem doktoru, onaj da vidim šta je, da mi popravi zub. Kaže, ulazim kod doktora, kad ima naljepnica, piše ime nekog šeha i piše, kaže, nešto 10 kirajeta. Mašala. 60 kirajeta, kaže, pa nije valja da neko zna 10 kirajeta ovdje, kaže, iz ovog mjesta, ja ne znam. Ja kod doktora gore, poselamim se tamo i pitan, kaže, ko je onaj dole šejh, kaže, naljepnica pred tvojom ordinacijom, kaže, zna 10 kirajeta, kaže, ne zna on, kaže, zna njegov šejh gore iz Damaska, ali eto, kaže, onaj, on, kaže, zna težvid i ona hoće ljude da podučava Koranu, kaže, pa je napisao da je učio ko šeha koji zna 10 kirajeta. I kaže, ja njemu u kratkim crtama ispričam svoju priču života. Kaže, kad je to čuo on, kaže, kod mene danas na ručak ideš, kod doktora. A to je jedna lijepa osobina Arapa. Kad dođe gost, kad dođe kod njega, kod Arapa, čovjek koji zna Koran, koji uči islamske nauke i upozna se sa njim, odmah te zove kod sebe da te ugosti. Da dadne nešto od sebe, nekakav doprinos, pa makar bio mali, da ti pomogne na tom putu. I da ti lijepim riječima te podrži, da ti kaže, maša Allah, fino si to naučio, da te Allah pomogne da ovo. Kaže, slušaj, kod mene danas ručak, a ja ću ovog šejha što je dol na plakati, zovem da je dođe kod mene da se upoznate. I tako je bilo. I onda on njima uz ručak ispriča šta mu se sve desilo. Kaže onaj šejh dole s plakate, kaže, ti si od danas tražen u Siriji. Tebi će od danas ljudi dolaziti kući i učiti Kur'an. I tako je počelo. Braćo, kod njega je završilo Kur'an hiljade ljudi. I njegova hanuma je hafiza isto. Hiljade ljudi završilo Kur'an Kerim na pamet. Hiljade ljudi postalo, i djevojaka, postalo kura hafizi njegovim sebebom. Kaže, znalo mi je toliko ljudi doći da uči kod mene da ne mogu vi sve primiti, pa moja hanuma, kaže, obuče se, spremi se, obuče nikab, i onda dio ljudi koji ne mogu ja da preslušam, ona ih preslušava tu. Kaže, bilo je nekad dođe toliko žena kod moje hanume da ne može ih ona sve preslušati, onda dio žena dođe kod mene, sjede tu u halku i uči predamnom, ja ih, kaže, preslušava. Onda je se kasnije povezao sa nekim šehovima iz Kuvajta da pomogne taj narod koji je siromašan, sirijski narod pogotovo, ta mjesta, puno siromašna bila. Sagradili su 14 džamija. Podijelili su pomoći u hiljadama. Preko 1000 hafiza su odveli na umru. Nakon što položi hifz Kur'ana, odvede ga na umru kao nagradu za položeni hifz. Uradili su hajera, oživjeli su učenje Kur'ana u svim tim općinama okolo. Danas je taj šejh u Turskoj, boluje od bolesti, od raka, treba uskoro da se operiše. To je jedan prelijep primjer nama danas, da nikada nije kasno. Koliko god smatrao da ne možeš da učiš, da nisi sposoban da budeš hafiz Kur'ana, znaj da je Allah rekao u Kur'anu: وَلَقَدْ يَسَّرُنَا الْقُرْآنَ لِذِكْرِ فَهَلْ مِنْ مُدَّكِرٍ. Zaista smo mi olakšali Kur'an za učenje. Pa ima li onoga koji će učiti? Allah kaže, mi smo olakšali Kur'an za učenje. Ima li tih Allahovi robova koji će imati džepni mushaf u svom unutrašnjem džepu jakne i kad god nađu slobodno vrijeme da izvade Kur'an i da uče Kur'an?
kaže, postaću hafiz, možda pred samu svoju smrt. Pa to je cilj. Da dođeš pred Allaha, ti si hafiz Kur'ana. Da se trudiš da koliko možeš sprovedeš Kur'an u svoj život. Da Kur'an teče tvojim venama. Da kad dođeš na sudni dan, da budeš od onih kojima će se reći, popni se na minberu, uči i penji se. Tvoje mjesto u džennetu će biti kod zadnjeg ajeta koji proučiš. A onda kad je šejh Abdutewab zamolio šejha da nastavi od sure Lukman, ostalo mi još 9 džuzeva da dobije džazu Kur'ana, kad je ovaj vidio šejta na usnu. Kaže, molim te šejh da završim kod tebe, umrem, imam jaku bolest šećera, šta ako, kaže, umrem, a nisam uzeo džazu od tebe. Šejh mu je tad ljutito odvratio, kaže, ako umreš, kaže, prije što završiš kod mene, kaže, ne boj se, napisaš ti ja i džazu i nalijepiš ti, kaže, na kabur. Zamislite šta je taj insan sve preživio, koliko je proguto gorki i pljuvački u ime Allaha subhanahu wa ta'ala, da stekne znanje o Allahovi knjizi. Sad je on, imaju njegovi isječci Kur'ana na YouTube. Kad insan, taj insan kad uči Kur'an, on ga ne uči samo svojim ustima. On ga uči čitavim tijelom. Njegovo tijelo živi za Kur'an. Čim sjede na sjelu, odmah Kur'an. Razgovaraš sa njim. Ideš sa njim u auto, sjedeš da se voziš. Kaže, uči. Ne znam na pamet, otvori mushaf. Ne znam u mushafu, sad ću te podučiti par harfova iz Kur'ana. Kur'an. Ovo što sam ispričao je samo jedan dio života ovog prelijepog insana. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da ga izliči. Da mu dadne dug život u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Da ga sačuva svakog zla. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da se smili i nama i njemu. Molim Allaha da nama otvori prsa i srca prema Allahove knjizi. Molim Allaha da ovo bude dovoljan postrijeh svima nama da odlučimo od večeras da Allahova knjiga i mi ćemo biti prisni prijatelji. Da postanemo hafizi Kur'ana, ako je mogao šejh Abdutewab sa svim ovim mukama, Allaha i može svako. A to je jedan sad od najpoznatijih karija u svijetu. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam oprosti kad god možemo da uzmemo Kur'an, ne uzmemo ga, molim Allah da nam oprosti jer to je grije. Jer Kur'an je Allahov govor. To je Allahov govor vječni kojeg je Allah subhanahu wa ta'ala spustio da ga robovi uče. I treba mu dati njegovo pravo, a islamski učenjaci su davno rekli, daj se Kur'anu svim svojim bićem, a on će ti se dati jedan dio sebe. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك وجزاكم الله خيرا